Viper, Visper, šta možeš ti? Ja sam Visper, mogu da pričam sa tobom? Visper, Visper, šta možeš ti? Ja sam Visper, dolazim da ti pomognem. Očekuješ nešto posebno, Visper? Časopis o životinjama. Volela bih da stigne što pre. Visper, zvaćemo te čim mama stigne. Idi da se igraš u dvorištu. Dobro. Ja sam Visper. Mogu da pričam sa tobom. Ćao, Monty. Ups, izvini. Visper, moraš da mi pomogneš. Budi miran, Monty. Da budem miran? Da jeste problem. Danas imam test i jednostavno ne mogu. Kakav test? Stražarski test. To je... Pođi sa mnom. Pokazat ću ti. Oči sklopi, Visper stiže i pomaže. Ovde svi jure, Monty. Pogledaj tamo! Ona je stvarno mirna. Ona je... Stražar, da! I vidi ovo! Da bi prošao test, moraš da ostaneš miran bez obzira na sve. Wow, ali zašto imate stražara? Stražar paži da nema opasnosti na vidiku. Tako ostali mogu bezbedno da se igraju. Zato testiramo stražare. Želimo samo najbolje. Danas je tvoj test, zar ne, Monty? Da, i stvarno želim da prođe. Srećno. Ćao. Moraš da mi pomogneš, Visper. Samo moram da naučim kako se stoji mirno. Znam ko može da pomogne. Bene, da li me čuješ? Dođi da mi pomogneš. Jedan bambus, dva bambusa. Bene, da li me čuješ? Visper? Visper, ja te čujem. Wow, da li je on stvaran? Sećaš se Dena? On baš dobro zna kako da ostane miran. Baš ovako. Wow! Možeš li to da me naučiš? Naravno. Udahni duboke panda udahe. Duboki panda udah. Oseti tlo pod nogama. Oseti tlo pod nogama. Uhvati me! Monty! Ups. Monty nema problem sa mirnim stajanjem, već sa ostajanjem u mestu. Pa kako on to radi? Slušam svoj bambus. Bambus proizvodi razne zvukove. Slušam ih i brojim. Jedan bambus. Dva bambusa. Tri bambusa, četiri bambusa, pet bambusa, gotovo, pobjeda, pobjeda. Izvinite. Jednostavno, mnogo brzo slušam. Imaš li još neke zvukove za slušanje? Nažalost, imam samo jedan bambus. A šta je sa pustinjom? To neće potrajati, tamo je mnogo tiho. Slušajte, jedna pustinja, dve pustinje. Tri pustinje! Uhvati me, Monty!
4 pustinje. Pustinja. Monty stoji mirno. Veoma dobro. Imaš li nešto da raportiraš? Monty, jesi li dobro? Aha. Kiša dolazi! Merkati, u sklonište! Monty, nema kiše! Psst, slušajte! Pogledajte! Ura! Bravo, Monty! Upoznajte našeg novog stražara! Prošao sam! Najbolje stražarske veštine koje sam ikad video! Ja sam stražar! Hvala, Whisper! Hvala, Dene! Ne bih uspeo bez vaše pomoći! Oči sad zatvori, Whisper i drugari, rešili su sve. A, Whisper, mislim da ni... Oh. Mama, imaš li moj časopis? Ćao, mama, drago mi je što te vidim. Kako je znala da je ona tamo? Slušala sam svoj bambus. Evo, Whisper, sve je o merkatima. Hvala, mama.